Neki političari smatraju da šta god da proizvedemo u Srbiji, to možemo i da izvezemo za Rusiju. Rasvetali! Da je Rusija ogromno tržište i da je samim tim velika razvojna šansa Srbije. Da li je to baš tako? Na nivo razmene između država utiču pre svega dva faktora. Veličina neke privrede i geografska udaljenost između država. Ukoliko pogledamo privredu Ruske federacije i uporedimo je sa vodećim evropskim ekonomijama, vidjet ćemo da ona zapravo i nije tako velika. Naprimjer, privreda Italije veća je od privrede Ruske federacije, a holandska i belgijska privreda zajedno vrednije su od privrede Ruske federacije. Ukoliko sa druge strane uporedimo prosečnu platu, vidjet ćemo da sa izuzetkom Bugarske, Rusija zaostaje za svim državama Evropske unije. Srbija je geografski bliža Evropi nego Rusiji. Ovo presudno utiče na troškove prevoza robe. Iz tog razloga ne bi trebalo da nas čudi što je naš izvoz u nama blisku, ali malu, Bosnu i Hercegovinu, znatno viši nego naš izvoz u Rusku federaciju. Saradnja između Srbije i Ruske federacije je naravno dobra za obe strane. Nju ne treba sprečavati, naprotiv, treba je podržavati. Međutim, trebalo bi da prestanemo da verujemo u tu zabludu, da trgovinski odnosi Srbije sa Rusijom mogu biti magični štapić za razvoj Srbije.